Mariana! Uzmijem jogurt, Đule. Uzmijem jogurt. Parički, parički! Ja vas molim za solidarnost, ništa. Ujebali su se s tom klupom opet. Solidarnost, gospodo. Solidarnost, gdje je pismo? Pismo, dajte pismo, ljudi! Krlence, ja krle napred, nije. Evo ga, Banić. Ako ti si napred, nisi. Ali Sandi i parada, toldo, ovako Sandi. Ja bi u WC-u ništa nisam vidio, jebo te, jebalo te bacanje, što nisi sačko da izađem iz WC-a. Ja, Sandi, ja, šta Sandi radi, majko, moja mila. Ti zvezda prava ovdje, Romeo. Romeo. Piše! Alo, vrate se s vrata, ajde, vrate se, sjeti se. Dragi zadrugari, prodavnica je otvorena, ali danas nećete svi moći da kupujete. U današnju kupovinu ići će samo 15 najviših osoba u zadruzi. Sada ćete svi stati u vrstu. Staćete svi u vrstu raspoređeni po visini. Dakle, neophodno, pročitam pismo. Alo, piše! Da li mogu da pročitam pismo? Zatvorite taj prozor. Grujo, zatvori prozor. Urni prozor, ne. Sada ćete svi stati u vrstu i raspoređeni po visini. Dakle, neophodno je da svi stanete jedan pored drugi, od najniže do najvišeg. Da pročitam pismo! Alo! Sada ćete svi stati u vrstu, raspoređen po visini. Dakle, neophodno je da svi stanete jedan... Alo, ja vas molim! Ljudi, alo! Dino, šta vam je... Jel' mogu da pročita pismo, ljudi? Stanite da pročita pismo, jebem vas. Mesure, pročita pismo, Mesure! Stanite malo, brate, dragi ljudi. Ček, Matejati. Sada će svi stati u vrstu, raspoređen po visini. Dakle, neophodno je da svi stanete jedan pored drugi. Od najnižnje do najviše, tako da se ta... Stanite malo, molim, stanite malo! Kurac, dinara nisam uzeo, ovo je mojih 5 minuta, gdje sam siguran u nešto. Dinara nisam dobio, niko mi nije dao dinara, nemoj da mi bilo ko traži više isto u životu. Prijatno, lako noć. Od najnižnje do najviše, tako da su tačno vidi ko su 15 najviših zadrugara. Nakon toga, kada se tačno precizno proceni ko je 15 najviših, oni moraju odmah otići u prodavnicu i samo oni mogu ući u drugi deo zadruge. U rad ne može biti više od 3 osobe, a radno vreme večera se do 21:30. Znači, stanite ovdje vas 15 u vrstu i vas 15. Marko! U vrstu moraš, jesi... Marko, stani tu ovdje u vrstu. Gledaj. Mensur, Marko, Mensur, ovako, car jedan. Aj ovako, polako. Car jedan. Marko dva, stanite tamo u vrstu, stanite u vrstu, molim ljude, poštujem pismo. Neće vam otvoriti prodavnicu do tada, stanite moj ljudi. Ajde, ajde, nabrajaj, nema para. Neće da otvore, alo. Mensure, Marko, mora da stanite. Ja nisam izašao, ja sam tu. Ali oni su izašli, ja nisam. Oni su otišli, ja nisam. 15 najnižih da kupuju. Ajde mi koji smo ostali do tako. Neka kup 15 najnižih. Nikom, to mene. Mene isti kurac, mogu i zadnji kupovat. Kako da dam kad nije? Marko je veci zbog frizure. Pa ne, daj, sad ćemo... Ima 93, 4. Jedan car. Dva Marko. 3 Zola. Ja nemam dinara, niko niti ide, niti ću kupovat. 4, dobro, 3 Mensur. Pa nije on... Vidio ga što me kompleksira, aj dobro, nema veze. Car 1, Marko 2, Miki 3, Mesu 4, Stefan 5. Širaš bre. Stefan 5, Janju 6. A ne, ako imaš spisak? Fran 7. Ne mogu na pamet da kupujem, brate. Stefani, Stefani, daj Fran. Fran, stani Fran. Deki 8. Đokić 9. Đokić 9, Stefani, da Stefani. Stefani, daj. Matija 10. Daj Matija. Daj Matija. Daj Matija. Daj Matija. Stefan 10. Denis 11. Denis 11, polako.
Ne mogu koji najbolji, ne mogu ja nego. 11. Dalje. Dejan Dragović, 12. Polako, po vštini. Po vštini, ko je? Ko je veći? Gruja 7. Gruja 13. Čorba 14. Nije pa, ko je najbolji, ne mogu ja prozvati tako nisu. Ne možeš zvoniti, jesam. Stefane, stani ti, Milan ide, Milan. Što? Pa nemam zašto da idem. Dobro, znači, ajde onda, Stefan i ovaj, kako se zove. Stani, što je ovdje? Stani. Prvi i vrate se nazad. Sedi. Nos, oni dvojice, manje. 14 i 15, stani idem. Da, priče, bre. Stefan. Ajde vamo, pa ćeš mi kaš. Milan, nešto nisu što, Milan. Ne, nemam potrebi, imam strani, imam sve tebe. Ću nešto sa strani, to je to. Oni bira, ne, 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 bira kad je neko manji, što je za mene, kao što je neka smiješna. Ajme, ti idem ja kad nemam potrebu. Šta, gdje sam? Moram da mjerim, ko je visok čovjek, ne mogu ja, ne štenim ja. Čo mi? Šta je? Ti si odredio 15. Ja sam odredio kraj. Ne mogu ja odrođeo nego... Svi su otišli, svih 15 su otišli. Pa treba da stanu u vrstu. Šta ja krenuo kao za ovaj? Ja ne idem, bro. Đole, idi neko tamo daj, Đole, skupi. Pa neko tamo daj da skupi, Đole. Daj Mikiju, Đole. Njemu jogurt. Daj Mikiju. Šta? Šta vidiš, što nisam što kupiš? Gladne godine. Jevam vam za realno, kao da su budžeti 4000, a ne... A to će kupiti za 5 minuta. Ispa Sanja, ispa Siše, Sanja. Siše, ti ispa. Baš je zanimljivo, pusti ih. Još je Mark, još. A to je visina. Nisi dinara uzao, stvarno si nesposoban, ko će uskija? Šta ti uzao? Dobio 500 dinara. Koga si dobio? Bacio mi čorba 1000 u ruke, mene ispalo, rasulo se tu i pokupio krle i oni, ja uzao luks. Pokupio, do, ja nisam bilo dole kod tebe. Dao mi 100, 200, 100. Vidi, vidi. Ajde, ej, nemoj meni da puniš glavu, jesi čula, ja ti sam retardirao. Eto da, kad bude došao u petak, do subota imaš krugu, da kažem da si kurac. Da kažem može pesom na radiju, da kažem može kurac. Jeboli te janju, štaman, u dupe te jebo. Da dođem da pozdravim, da naručim, da kažem može kurac. Pička ti materina. Kakaj deki, boko Roberto Carlos. Ovako, ovako. Ja šipku, učeo slušao šipku, da vrat